Dobar dan svima, dobrodošli u još jedan klip, prvi klip u 2024. godini. Želim vam sreću novu godinu i praznike koje smo proslavili. Vraćam se s posla, inače danas mi je rođendan, rekao ajde snimim prvi video za ovu godinu, prvi video koji će biti čisto onako da prođem neke planove s vama za ovu godinu što se tiče Alfi i kola i nekih drugih prijatnih stvari. Idem da operem Stelvija, pošto sam danas Stelvijom, iako je 2 stepena letnje gume, nemojte to raditi, nemojte biti kao ja, ali pošto ga ne vozim, rekao aj malo da ga isteram, da ga provozam, da ne stoji za džabe, bez veze. Grejota je, inače devetku vozim svakodnevno, ona služi vrhunski, boli glava, da ako sam u drvo da je ne ureknem. Idem da operem Stelvija, pa ću da nastavim priču, pa da ga vratimo do Jazbine. Također hoću da vam se zahvalim isto kao i u prethodnom videu na velikoj podršci, prešli smo 3000 subscribera, svaki video koji izbacim sa 3000 subscribera pređe 4, 5, 6, 7000 pregleda i više, svaki short pređe 3000, 4000, ovaj poslednji sad gde sam okačio da sam prodao 159.8 ventila prešao je 10.000 za nepunih 24 časa, hvala vam, hvala svim hejterima koji hejtuje Alfe, ali da nije vas ne bi bilo ni mog rasta. Hvala vam, vi pišite hate komentare, meni ne smeta, naravno, samo bez vulgarnosti, svaku vulgarnost koju vidim na svom kanalu, automatski se taj nalog blokira, sve druge fore i fazone, tu sam da se zezamo, nije nikakav problem. I u suštini, kao što sam rekao, idem da perem Stelvija, pa da nastavim priču oko planova za 2024. godinu. Stižemo na perionicu, sad kad sam se vraćao, zanimljivo, naleteo sam na belu 159-ku TI Caravan što smo prodali na Andreja, tako da malo smo se ispričali dok smo se vozili, pa smo se i dogovorili da kompletan test, da kažemo, te Alfe napravimo od sledeće nedelje kad će biti malo toplije vreme. Sad ću vam baciti ovde malo isečak da vidite kako ta Alfa izgleda u putu. Na koga smo mi to naleteli? Na najjaču 159-ku u Srbiji. Bela sa full opremom koju smo imali prodati. I to je to, peremo Stelvija, pa idemo na nastavak priče. Evo da nastavim priču, znači Stelvio je opran, samo s polja, iako će biti uprljan dok dođem do firme, ali nema veze, malo da ga pušnem. Da nastavim priču, da ne bude cijela priča iz kola, iako je hladno, kao što vidite sneg je, naravno zima je. Hteo sam u ovom klipu malo da pričam o planovima za 2024. godinu što se tiče kola, putovanja, poslovanja itd. Što se tiče kola, znači u planu jeste naravno da se uvoze još bolje Alfe, još bolji modeli, još ređi motori, još bolje opreme itd. Vidjet ćemo koliko će to biti izvodljivo s obzirom da ne znam da li će stupiti na snagu ona zabrana Euro 3, Euro 4 koja je već motora, to ćemo pratiti. Što se tiče znači uvoza, to je to. Cilj mi je da se u Srbiji voze što bolje Alfe jer napravit ću vam poseban klip, jednu noć nisam mogao da zaspim, bukvalno do 3 ujutro razmišljajući o tome da hoću da napravim klip zašto ja volim Alfe. Tako da, to je malo kompleksnija tema, nekome će biti smešna, nekome neće, ali ja kad pomislim na Alfu, pomislim na kompletnu istoriju od kada je ona nastala, na Italiju, na sve lepe stvari, ne pomislim na neku onu raspadnutu Alfu koja se vuče po putu ili na dizalice da je vidim i tako te gluposti koje se pričaju kod nas. Meni u suštini prvo što pade na pamet kad kažem Alfa Romeo jeste Italija, jeste ta tradicija, jeste da postoje 100 i kusur godina, jesu putovanja koje sam prošao, koje ću proći, to je isto tema ovog klipa, znači to je ono što ja volim kod brenda Alfa Romeo, što je redak generalno, što se sve stvari proizvode u Italiji, znači nije neki globalni brend kao naravno neki nemački brendovi da je to samo silazi sa trake i
da bude onako, da kažemo, da svako može da ga kupi i svako može da ga ima. Može i Alfu, ali moraš imati nešto u suštini da bi ti palo na pamet da kupiš Alfu, jer sad će biti fora, moraš biti glup i tako dalje. Naravno, ne moraš biti glup, samo se potrudi da nađeš što bolji primjerak i to je to. Moraš imati ono nešto realno da bi vozio Alfu, da bi imao taj lifestyle, jebi ga, ja to radim, ja to volim. Svakodnevno sam u tome i preko Just Cuvée-a i preko svega, jeste da je Just Cuvée virtualna stvar, ali preko Just Cuvée-a sam došao do nekih jako bitnih ljudi u svetu alfizma, kao što ste videli, gospodin Ruggiero, cela Italija, muze i tako dalje. To je i u suštini uvod za planove putovanja za ovu godinu. Bože zdravlja, kum i ja opet idemo u Italiju u martu. Imaćemo još neke projekte vezane za Just Cuvée i imaćemo projekte vezane ovako, znači putovanja, Just Cuvée i da se snime mnogo bolji klipovi nego prošle godine i kvalitetniji i mnogo više klipova. Prošlu godinu sam onako proleteo što se tiče snimanja, nisam se toliko nešto bio obavezao, niti sam se davao. Kupio sam svu moguću opremu, evo sad snimam telefonom, a u kući mi stoji oprema i kamere i mikrofoni i svašta nešto što sam kupio da bih snimao, a u suštini sve može telefonom da se završi. Mnogo mi je lakše nekako, ali to sad nije tema. Kao što kažem, prethodnu godinu sam onako proleteo što se tiče tih snimanja, klipova. Ove godine mi je u planu da se snime malo, naravno, bolji klipovi, da se taj alfizam malo širi u Srbiji i da se putuje po Italiji i po Evropi. Vidjet ćemo šta će biti od svega toga moguće. Kažem, Bože zdravlje, u martu kum i ja ponovo idemo u Italiju. Opet ćemo vići neka mjesta koja smo obišli, koja su nezaobilazna kada se ide u Italiju, naravno gospodin Ruggiero, cela njegova kolekcija, bio sam pozvan i prošle godine da idem, ali se to nešto izjelovilo, gospodin me je bukvalno pozvao na ceo vikend da dođem da snimam i da vozim šta god hoću, to će se desiti ove godine, daće Bog u martu. To je što se tiče putovanja, znači u cilju mi je iskreno da malo više proputujem, što bude mogao, naravno porodično, znate i sami da sam od skoro, mada kad kažem od skoro, pre 8 mjeseci, juče je bilo da mi bebac ima, postao otac. Danas sam napunio, kao što sam rekao, danas mi je rođen, danas mi je 32 godine, nisam ja više toliko mlad, ali dobro. Vidjet ćemo šta nosi sutra, trudit ćemo se u suštini da, kažem opet, što se tiče kola, širimo alfizam u Srbiji. Tu su isto neki projekti koji su vezani za Alfa Romeo svet u Srbiji. Neki novi projekat koji još neću pričati i nekim drugarima sam rekao, ali ništa detaljnije. Na tome se radi, Just Cuvée kao Just Cuvée radi. Stelvio je tu, iskreno, čujem se i dan danas, prošlo je dve nedelje od nove godine, čujem se sa potencijalnim novim vlasnikom, ono što sam vam pričao, poslednji klip kojim sam završio 2023. godinu, čujem se i dalje sa momkom, nego nisu vremenski uslovi takvi da on svoj automobil može da doveze u Beograd, tako da to nam je cilj, znači da vidimo šta ćemo raditi sa Stelvijom, da li će doći do te zamene ili će biti prosto prodaja i kupovina drugog auta. Što se tiče snimanja, kažem, snimat ćemo sve što bude moglo da se snimi, sve što bude onako po meni zanimljivo za snimanje. Vi, na primjer, ako imate neku Alfu, ako imate neku priču pre svega vašu, sa vašom Alfom, ili kako ste vi zavoleli Alfu, imate neku zanimljivu Alfu, restaurirali ste Alfu, šta god da ste radili, pišite mi na Instagram, ostavit ću vam naravno kao i ovde kao i uvek svoj Instagram nalog. Pišite mi sa vašom pričom, možemo se naći da snimimo neke zanimljive priče, opet da pokažemo ljudima u Srbiji šta je u stvari Alfa Romeo, da to samo nisu istrojile fore, ispražnjene priče i tako dalje. Znači, svi potajno, ja sam bukvalno ubeđen u to, svi potajno vole Alfa Romeo, nego ne smeju da pričaju zbog okoline, drugara i ostalih stvari. Evo, ova 8 ventila 159-ka koju sam prodao dečko 2004. godište, taman je ono prešao da može da vozi preko 100 i nešto konja. Idealna mu je bila 120 konja i naravno da je već, kad je pričao svojim drugarima, to mi je rekao, dobijao fore, rekao sam mu, drže, ne obaziri se na te gluposti, radi ono što voliš, vozi ono što voliš i što te radi i to je to. To je ono što mene drži u ovoj priči što se tiče Alfa Romeo, do sada mogao sam da vozim u suštini šta god sam hteo, nisam. Iskočio sam par puta iz Alfa Romeo brenda, posle Giuliette Cuvée, naravno, kao što sam pričao, u Kadjara i u Škodu VRS, Octaviju, nije me to nešto držalo, jednostavno
Ja kad sednem u taj auto mora nešto da me radi, ne čisto da bi se prevezao od tačke A do tačke B, kao što i sad vozim deli zimski drugi auto 159, ko mogu sam da kupim bilo koji auto na svetu da me vozika, da se vozikam u njemu i novi i skuplji, jednostavno ne radi me, ne mogu, mora nešto da me radi, mora da me vozi, to su Alfe i u suštini to je to što se tiče te priče vezane za mene i za zašto ja volim Alfa Romeo. Smrzao sam se napolju, iskreno, bolje da uđem malo unutra, pa da nastavimo. Da nastavim priču. Vidim gde mogu da vas stavim. Samo sekund. Evo može ovdje, odlično. Da nastavim priču što se tiče planova za ovu godinu. To je naravno, kao što sam rekao, probat ćemo da uvozimo što bolja kola, da pronalazimo što ređe modele i to je što se tiče uvoza, prodaje, što se tiče putovanja, rekao sam Bože zdravlje, mart, ja i kum i ja, pićemo za Italiju. Napravit ćemo malo detaljniji plan nego prošle godine. Prošle godine smo onako malo zbrda zdola napravili. Imali smo dve, tri tačke koje smo obišli, ali dosta toga je moglo bolje da se snimi, bolje da se prikaže, jer meni to u suštini postaje tradicija, taj odlazak u Italiju jednom godišnje. Sad, ko nema tu priliku, ja bih volao baš takvim ljudima da malo više približim kakav je to osjećaj, na primjer, kada auto koji volite, brendom koji volite, idete u njegovu domovinu. Sad, nekome će to zvučati smešno, nekome neće, ali zamislite da neke svoje snove pretvorite u javnost i da se time bavite i da to možete da doživite. Sad, nebitno da li je to vezano za kola ili nije, samo zamislite to da vam se dešava, kao na primjer meni, da volim Alfe, da vozim Alfe, najbolje da uvozim, najbolje da vozim i pritom da idem u zemlju od koje su u kojoj su napravljena, to je Italija, pritom Italiju ja jako obožavam. I u suštini to je to što se tiče putovanja, pa ćemo vidjeti šta nam donosi dan, šta nam donosi noć. Ove Alfe koje su nam ostale za prodaju jeste Giulietta. Giulietta stoji na oglasima, ne znam iz kojeg razloga, iskreno, verovatno zima, vamo tamo. Auto je kao čaša, bukvalno je kao čaša. Servisna knjiga je od prvog dana, ostavit ću vam naravno kao i uvek u opisu ovog videa link ka njoj, dođite, proverite, vidite, ništa vas ne košta. Ako tražite takav neki auto, svratite, izvojite malo vremena i novca za gorivo da pogledate. Auto je bukvalno kao čaša, čak sam se razmišljao jedno vreme da ga ostavim za sebe, za ženu, ali opet, vidjet ćemo. Ne odgovara nam veličinski taj auto trenutno, tako da da mi bude opet treći auto u familiji, mislim da ću ga preskočiti iz tog razloga, a kome to ne smeta, auto je tačan 1/1, prava kilometraža jeste 230.000, ali tako da od prvog kilometra ima servisno dva ključa, poznata istorija, bukvalno je nov. Druga Alfa je 1750 TBI TI, zvali su ljudi, neki su se najavili da će doći, isto auto čaša, prava kilometraža, servisna ovolika. Evo, čak imam ovdje da vam pokažem servisnu knjigu za TBI, znači to ne biste verovali. Zanimljiva priča kod tog auta. Znači, ovo su sve knjige vezane za TBI-a. Zanimljiva priča kod ovog auta jeste da je taj auto kupljen sa problemom. Imamo, znači, sve sertifikate, sve garancije. Blue & Me, dobro, to je nebitno. Zanimljiva stvar je ovdje što imam, znači, i papire. Evo ga, od Ragazzona, koji je plaćen 700 eura. I svašta nešto, u suštini, svašta nešto ima za taj auto, znači, kojim se potvrđuje, da, ima i ovdje zatamljena stakla, to vam je u suštini atestirano, zato što postoji kad imate, ovako, sad ću vam pokažem, kada imate, evo ga, kada imate auto iz Nemačke koji ima zatamljena stakla, morate imati ovaj papir. Ovaj papir je njihov dokaz u suštini, kao kod nas neki Automoto Savez, sa ovim ovdje, sad ne znam koliko se vidi ove zmijice, ovdje i ovi brojevi, ova zmijica ovdje mora se poklopi sa zmijicama na samoj foliji. Jedino tako, isključivo jedino tako možete ovdje uraditi Automoto Savez da biste prošli, da ne biste skidali te folije. Auto je, kažem, zatamljen u Nemačkoj, ima sve ateste, tako je prošao Automoto Savez sa ovim papirom. Ako nemate ovaj papir, nećete moći da prođete, morat ćete da skidate folije. Da se vratim na priču ove 159-ke, ja sam sa tim vlasnikom dosta dugo bio na vezi, dosta dugo sam se dopisivao sa njim šta i kako, čovjek mi je bukvalno ispričao celu priču da niko nije mogao tamo da mu reši problem 159-ke TBI. Zašto? Zato što u suštini, iako je Nemačka, iako je Švajcarska, neki ljudi ne znaju prosto da rade te automobile. Čovjek se davao silnih para, to ima sve ovdje u ovim knjigama i računima, silnih para je dao na popravke, cvećice,
mali servis, veliki servis, sve živo. Ja sam znao da taj auto ima neki problem, on je meni rekao da auto izbacuje beli dim, odmah sam znao od K03 kod tog motora, K03 turbo može biti problem i na rizik sam ga uzeo. Naravno, kad je stigao ovde, čim sam osetio miris ulja, znao sam da je turbo, auto je pravac, otišao kod brane, brana je naravno konstatovao da je turbo crko, to jest da nije crko, nego jednostavno na 100.000, bukvalno se zna, na ti oko 100.000 njima te turbine crkavaju, K03, K04 turbo ide u Giulietovi 4C, to je mnogo bolja verzija, mnogo naprednija, ali u ove 159-ke ide K03. Naravno da smo ustanovili kod brane da je crko turbo, turbo smo remontovali u turbo servisu Užice, dobili garanciju na turbo, a kada se radi remont turba, radi se i mali servis, tako da je i mali servis odrađen, tako da je auto tutto kompleto spreman, prava kilometraža 144.000, nov turbo, mali servis, nove letnje gume, auto je bukvalno kao nov, znači kad sednete u njega nema jednu tačku, znači niti nešto šuška vamo tamo, to što sam ja mogu da ga vozikam tu 100-200 metara, ne sme naravno se vozi auto. Vidi se odmah na prvu da je auto tačan, tačan. Ima ragacon koji 700 evra sam vredi, tako da u suštini od, osim Giuliette 159 tebi te i ovaj je tu za prodaju. I ovim putem pre polovnih automobila hoću da kažem da je i limuzina na prodaju, TI. Ovaj, čisto da bih opipao malo tržište, da vidim šta se tu dešava. Da malo opipam tržište zbog potencijalnih kupaca iz samo iz jednog razloga. Kad god smo dovezli nekog karavana, svi su tražili daj nam limuzinu. E sad, kad je tu limuzina, hoću baš da opipam tržište, pošto sam sve do sad imao karavane, osim one bele TI koja je isto otešla brzo. Hoću da opipam tržište da vidim baš gde su sad ti ljudi, ti kupci za limuzine. Čisto iz tog razloga, inače kažem, vozim ga svaki dan. Kočice sam radio, gume kupio, registrovao auto na svoje ime, auto je bukvalno tačku nema, mislim, kad kažem nema tačku, auto je star 16-17 godina, ali vozi se kao nov, tako da ako nekog bude zanimalo, neka mi piše na Instagram, ovdje ću ga ostaviti kao i uvek, imate onim linkovima što se tiče moj kanala, tamo možete naći moj Instagram, pišite mi, možete doći probati auto kad god, jer je auto registrovan, ja ga vozim svaki dan, nove zimske, nove letnje, registrovan cele godine na moje ime i cena ćemo biti takva da je kada saberete da je registracija kao što sam rekao 49.000, da su gume 200 kusur eura zimske samo, da će biti u suštini prodajna cena oko 6.800-6.900 eura u kompletu. Kada sve to oduzmete šta sam ja uložio i kupio, računajte kao da ste kupili auto na nekom placu za 6.000 eura na ime kupca. I pritom ima bukvalno svu moguću opremu, nema par stvari, ali ima airbagove za noge, što ima jako retko neka Alfa, ima prednje zadnje senzore, ksenone, navigaciju, Bose i još svašta nešto, elektrosedišta i u suštini to je to. Nadam se da sam prošao sve što sam hteo u ovom klipu. Hteo bih još jednom da se zahvalim na kraju ovog klipa za svu podršku koju dajete u vidu pregleda, u vidu komentara, lajkova. Slobodno, nemojte se ustručavati da komentarišete sve što vas zanima, pohvale, kritike itd. I naravno, molim vas, u onoj statistici koju vidim na YouTube, ovoj statistici, preko 80% vas koji gledate ovo, nijete ovo, niste pretplaćeni na moj kanal. Udarite taj subscribe, udarite to gdje vam piše pretplati se, ništa vas ne košta. Kao već gledate, zapratite, podržite, uključite ono zvonce da vam izađe notifikacija, da čujete, da vidite kada izbacim novi shorts, novi video ili tamo gdje sam počeo da obacujem one da, kvizove, mislim kvizove gdje možete da birate koji motor vam se sviđa, koji model, koji auto je dobar za zimu, koji nije, vezano sve za Alfa. To je to za ovaj klip, hvala vam još jednom na gledanju i vidimo se u novom klipu jako, jako brzo, nadam se. Ćao!